se igre. Da ne bi bio gric. Ne, to je baš. A ona je jača od njega, mislim, a on nije valjda budala da ju grize. Ono za oči, ona ga... Ona bi već prepolovila. Znaš, oči istude, veli, koji je, evo te, čupao. Kak je to čupao? Uhćelo jebe u miša. Se sviđa ta djevojka lasna. Samo šnu. Koji si ti Lopez. Djevojka samo pravi važa kad je kuću u pitanju, ovako. Kokoša. Onda ju naganja. Tam seks, a nebo. Koga? Na njega. Vuk. Malo je se i umorila. Sad. Kolike su joj šapetine. Jebate, vrag. Kako se moja malo podagati. Držao, vidi. Daj mu šansu da dođe blizu, da sjedne. Vezi mir. Jebate, vrag, divlji. Vidit će me Ona je stopilo. puna snage, jel da? Da. Ne smiješ ovako na livadu pustit samo da je Da. Smiješ? A dobro je, onda nek se istrči neki ljudi koliko hoće. Dođe ti negdje našao ne sluša. Sluša ovako već, koji ti nasao. To sad normalno da neće slušat, to je... Pa da igra. Sad bi samo igrao. Drži, Jeki, drži, Jeki. Drži ju. Ajde. Sluhaj, vidi, sad ju. Sad ne pazi. Sad se zapetlja. Sad je tvoje.